sjaj, sa kacigom crnom što skrivam u tajni sjaj. Na YouTubeu voziš 4500 fanova, al TikTok je tata dek iz 9000 snova. Na drumu je kralj, kad puca horizont plav, motori šapuću dok ostavlja trag. Svetlo na smeh mu pada ispod vizira, dok lajkovi pljušte sa raznih svira. Grube Dejan svuda juri snažno, 2 točka ljube cestu bez obzira pažljivo. Tata deki na mreži pleni stvarno, na netu heroj, a na drumu strasno. Grube Dejan svuda juri snažno, 2 točka ljube cestu bez obzira pažljivo. Tata deki na mreži pleni stvarno, na netu heroj, a na drumu strasno. I dobro jutro, evo me 4. dan puta na motoru. Ovo je pogled sa terase. Prenoćio sam ovde u Albaniji u gradu Vlora ili Valona. Sjajno vreme danas. Ajde da vam pokažem sobu kako izgleda. Pristojna sobica, bračni krevet, sto, mali frižider, TV, ormar i kupatilo. Ekstra izgleda je kupatilo renovirano skoro. Djeluje sve novo, tako da sam zadovoljan. Imam i doručak, tako da sad idem dole na doručak. Inače, 40 € je prenoćište sa doručkom. Pošto je lep dan, danas iskoristimo isto malo se provozamo, znači ovuda ovako pored plaže, skroz tamo se obiđu ova brda, prođe se Valona i gore po ovim planinama to ima taj neki put, zove se SH8. Tamo planiram da se provozam malo. Ostanite do kraja, možda ćete i vi nekad imati želju da se provozate tim putem SH8, pa da vidimo svi zajedno kako to izgleda. A sad idemo na doručak. Idemo na doručak da vidimo šta ima za klopu ovdje. Ali ajde prvo da obiđemo motor. Good morning. Tu je padala kiša, vi kakav prljav, štropkav. Stavio sam ja ciradu, nego vetar duvo i oduvo ciradu. I onda su ovi skinuli ciradu i uneli u hotel. Pa ne vredi, moram negde da ga ispuškiram, ovo je baš prljav. Ništa, to je bio parkiran iza hotela. Idemo da klopamo pa ćemo da idemo negde da ga ispuškiramo. Švedski sto, vidi. Jaja, kobasice, slano, slatko, ima svega. Kofi, okej. Sad ćemo se poslužiti. Ljudi, da vam kažem iskreno, znači ja sam više nego prijatno iznenađen sa Valonom. Sjajno mesto, treba ozbiljno uzeti u razmatranje za letovanje ovde. Pa čak i kolima doći sa porodicom, malom decom. Vidi plaža kakva je peščana, široka. Evo ja sam sad u kućici za spasioce, glumim čuvara plaže. I ovde more izgleda uvek mirno, nema velikih talasa, jer ovo je kao neka uvala. Sad sam gledao tamo preko puta je kao neko poluostrvo koje se spaja vamo sa Albanijom. A tačno iza ovog poluostrva je granica između Jadranskog i Jonskog mora. I ovako preko puta je Italija i to dole kraj Italije, ona štikla od Italije što liči na čizmu. Tačno sam preko puta te štikle, sad sam gledao na kartama, na mapama. Danas lep dan, sunčano, toplo, vidi ljudi šetaju, baš mi se sviđa, nisam očekivao ovo od Albanije. Znaju ljudi i engleski, lako se sporazumevam i u kafiću i restoranu i u prodavnici, svi znaju po neku reč engleskog što je sasvim dovoljno da možemo da se sporazumemo. To je to, znači Valona za preporuku, ja ću ozbiljno da razmotrim da dođem ovde na letovanje. Možda i kolima čak. Ništa, aj kuliram malo ovde, šetam, pijem kafu, pa posle idem da se spremim, da nađem negde ako ima samouslužna perionica, da ispuškiram motor, pa idemo da provozamo SH8. Ajde, javljam se posle. Evo, našli smo perionicu, čovjek će da ga opere. Sad ga je šamponirao, sad će ga ispuškira i bit će kao ono. I evo, posle higijene motora, sad je to druga priča. Motor smo oprali, sredili. Vratio sam se ovdje ispred hotela da pokačim ove kamere i da sredim opremu, navigaciju i sve to. Našao sam perionicu tu par kilometra vamo prema gradu. Grad je ogroman, veliki, tek sad sam vidio, tamo je gužva, znači jedva se prolazi motorom, kamoli kolima. Dobro je mnogo radnji, lokala, tržnih centara, znači sve kao i svaki drugi grad, baš mi se sviđa je. Ali jedna stvar, ovako, 2-3 ulice uz more su super sjajne. Perionica mi je bila tamo malo dalje prema starom delu grada.
Tamo je već ono da ne zalaziš, znači već se vidi ono da je to Albanija. Ali ovaj deo ovdje, ovaj turistički deo je sjajan. Nemaš uopšte potrebe da zalaziš tamo sa strane. Ništa, to je to. Oblačim opremu, kačim kamere, idemo da se vozimo gore na one planine, idemo na SH8. Aj, pođite samo da vidite kako to izgleda. I evo me, krenuo sam na SH8 put, pogledaj, ljudi već sede na plaži, sunčaju. Evo malo mogu da vam snimim izlaz iz grada na ovu stranu dole prema jugu kako izgleda. Sve hotel do hotela. I ovo je planski rađeno, pogledaj kako su široko ulice, trotoari, pogledaj travica, palme, uređeno šetalište, sve kafići, restorani, barovi. Pogledaj ovo, su sve novi hoteli, sjajno ovo izgleda. Evo piše, apartment for rent. Uzmem slikam, uzmem telefon i na leto dođem, iznajmim apartman. Evo ovdje neki barovi na plaži, sad se to sređuje, sprema se za sezonu. Sade palme, travica pored plaže, ko voli na travu, peškir da baci. Strava. Da me neko baci iz aviona ovdje, nikad ne bi rekao da sam u Albaniji, pogledaj kako mesto je. Mada naši ljudi već godinama letuju ovdje u Albaniji, ali ja sam imao neku predrasudu koju sam sada razbio. Definitivno se isplati doći ovdje na letovanje. Evo ga, klinac rentira ovaj mali bajk na struju. Sad kad sam tamo tražio perionicu, prolazio sam kroz grad, bio sam na mnoga mesta, iznajmljivanje i bicikala, i skutera, i ovih malih na struju, govanceta i trotineta, znači pravo turističko mesto, svega ima. Želim da se popenjem gore na ove planine iznad grada, tu da ide taj čuveni SH8 skroz dole do juga Albanije sa sjajnim pogledom. Ništa, napuštam Loru, aj kad počnem gore negdje da se penjem, kad bude nešto zanimljivo, javljam vam se opet. I evo me u podnožju ovih planina gdje ja želim da se penjem. Preko tih planine je taj put SH8. Kaže da su vrhovi čak preko 1000 metara nadmorske visine. Ne znam da li ću ići baš do kraja, pošto vidim da su sve oblaci, vrhovi planina su gore u oblacima. Tamo temperatura sigurno nije prijatna za vožnju motora. Ali ajde, avanturistički duh u meni mi ne da mira i tera me da idem gore. Idem pa dokle stignem. Ako me bude hladno, stajem pa se vraćam nazad. Evo me, počeo sam da se penjem, stalno već vozim uzbrdo neko vreme. Oblaci su mi sve bliže i bliže, a meni je sve hladnije i hladnije. Opa, rupa. Morat ću negdje stanem bar da zatvorim ove luftere. Sve sam bio otvorio, dole je bilo toplo, a ovdje temperatura pada osetno. Ipak ne verujem da ću moći baš skroz gore do onih oblaka. Ovdje je put dobar, vidi kako je širok. Šta je sad? Nije valjda kraj puta je. Ovo se izgleda tek gradi magistrala, evo tuneli kroz ova brda. A mi izgleda idemo, skrećemo vamo pa nekim starim putem se penjemo. A ovdje će tek biti viš probijen tunel kroz ovo brdo. Jedna cev je završena, sad rade drugu. Ima ovdje dosta šljunka, prašine zbog ovih radova. Moram malo opreznije da ne skliznem negde. I sve vreme i dalje se penjem uzbrdo, sada već osetna uzbrdica. Da, ovo je taj nacionalni park Logara. Brate, postaje hladno, morat ću pod hitno da stanem da vidim kolika je temperatura. 16 stepeni, dole je bilo preko 20. Ovdje je palo, evo, 15-16. Navigacija me vodi pravo gore u oblake. Ništa, prvo proširenje, stajem da zatvorim luftere. Evo ga, još jedan bajker. Nacionalni park Logara. Ovdje ću da zastanem da namestim ove luftere. Ček baš da vidim na kojoj sam nadmorskoj visini. 750 metara nadmorske visine. Ništa, aj vežem ove luftere pa se javljam posle. Evo, zatvorio sam luftere, nastavljamo dalje. I dalje se penjamo. Pogledaj navigaciju, cik-cak put sve. Evo, ja sam ukucao gore neki restorančić, evo još kao 2,5 km do vrha, ajde da vidimo. Ovdje mi deluje i asfalt nešto vlažan. Moguće da je malo pre prestala kiša.
Evo ima ove oštre serpentine, znači kontra nagib, pogled i gas. Isto i ovdje, kontra nagib, pogled gdje hoćeš da ideš, gledaj gore i gas. To se ja preslišavam, tako mi je lakše da skrenem. Jer ja teoriju znam, samo to treba još primeniti u praksi. Još jedan ide mi kamion. Ovaj će me zvekne jebate. Ovako kad voziš na nepoznatom putu prvi put dosta znači ova navigacija. Tačno znaš da li je krivina oštrija ili nije, da li je ono pod lakat serpentina ili nije. Tako da treba imati ove navigacije na ovim putevima. Oh my god, pogledaj pogled je. Sad da vidim negdje da li mogu ovdje da stanem. I evo spuštam se dole, znači prelepo za vožnju, zapamtite ovaj deo Logara Pas ili Logara Nacionalni park, put SH8, sjajno je za vožnju. Lagano vozim i kuliram i gledam ovu lepotu. Pogledajte dole boju mora, strava. Znači ovaj deo puta za svaku preporuku. Pogledaj ovo. I sad se spuštamo dole u ova primorska mesta. A, evo ga bunker od Envera Hodže. Baš sam se pitao gde su ti bunkeri, evo te. Slabo sam ih viđao. Evo ga gore u brdu jedan mali, ne znam da li se vidi. Evo još neka napuštena građevina, ne znam šta je ovo. Dobro, spuštamo se dole i vraćamo se u hotel, idemo negdje na ručak. Znači da sumiramo, za svaku preporuku Logara Nacionalni park ili Logara Pas, ako ste nekad ovdje u blizini, obavezno da ga prođete motorom. Prelepo je za vidjeti i za voziti. Tamo gore sam bio, sad sam se spustio dole. Skoro sam bio gore na 1000 metara nadmorske visine. I evo me, završavam sa današnjom vožnjom, vraćam se u hotel, imam još 10 km do hotela mog. Put vodi ovako sve vreme uz more, cijelim putem uz plažu i ovaj deo ovdje izgleda tek u izgradnji, ali sve se grade hoteli i resorti. Ne verujem da će baš za ovu sezonu sve ovo da bude gotovo, ali za sezonu 2 ovo će biti ekstra. Evo vidi ovdje, tek se pravi novi hotel. Ovaj se tek pravi,
a ovaj pored je već završen. Ovaj će za ovu sezonu da šljaka samo tako. Pogledaj, bazen imaju. Strava. Preuzet će ovi Albanci turizam Grcima. Možeš misliti, znaš ti pošto je hotel ovakav u Grčkoj, znači da uši otpadnu. U Grčku kad smo išli, uvijek smo išli u onaj privatan smeštaj. Samo ovo mora da se uredi, ali evo, viš, betonirazu se staze, prilazi. Biće ovo planski uređena plaža. Ništa, to je to, vraćam se lagano do hotela, idem da odmaram, pa ću izaći posle negde da večeram. Eto, videli ste kako izgledala današnja vožnja. Za svaku preporuku SH8, sjajan pogled, sjajna vožnja. Ako se ne javim više danas, javit ću se sutra. Sutra bi trebalo već lagano da krenemo ka Srbiji i ka kući, pa ćemo da vidimo gde ćemo da završimo. Ajde, pozdrav, javljam se sutra, ćao! I dobro jutro, evo me 5. dan puta na motoru, danas napuštamo Albaniju, idemo prema kući, prema Beogradu. Lep je dan danas, sunčano, bit će lepo vreme. Evo sad sam obavio doručak, ostalo mi je još da spakujem ove moje stvari na motor i lagano krećem. Ajde, javljam se kad budem krenuo, pa ću usput da vam pričam kakav je danas plan puta. Evo me, seo sam na motor, pakujem se i napuštamo hotel Primavera, napuštamo Vloru ili Valonu, napuštamo Albaniju. Sjajno vreme danas za vožnju, sunčano, a nije mnogo toplo. Baš da vidim koliko je stepeni, 20, taman, idealno za vožnju. Pratimo navigaciju na izlaz iz grada, još jednom ćemo proći kroz grad. Znači, ova Valona me prijatno iznenadila, nisam ovo očekivao. Zadovoljan sam. Skroz sam se opušteno i prijatno osjećao svuda, nikakvih problema nisam imao. Sporazumevanje na engleskom bez problema, svi znaju po neku reč, što je sasvim dovoljno. Idem za još 150 km, a danas me očekuje vožnja od 400 km. Znači, napuštam Albaniju i idem prema Kosovu i Metohiji. To je današnji plan. Ukucao sam u navigaciju, trebalo bi da stignem u grad Peć i tu da prenoćimo večeras. Ne znam kuda me vodi navigacija, verovatno autoputevima, nisam nikakve zabrane stavio. Stavio sam najbrži put, zato što imam 400 km da se vozim. Ajde da ne putujem baš ceo dan. Ništa, to je to, napuštamo Valonu, kad se izvučem iz gužve, a javit ću se opet kasnije. I evo da se javim, posle 2 sata vožnje prošao sam sve i Drač i Tiranu, sve vreme autoputem, evo do sad, do pre 2 minuta. Sad sam se tek isključio sa autoputa i sad vozimo nekim magistralnim putevima. Smorio me autoput, baš je dosadno. Nadam se da će sad biti malo zanimljivije za vožnju. Ako je ovakav, nije loš, ovo je, koliko vidim, brza saobraćajnica, a nije autoput, ali može se vozi. Da li me vidi, da li me ne vidi, a viš, neće da se pomeri, nemam pojma. Možda me i ne vidi. Sad će da me čuje ako me ne vidi. Prijatno je vreme za vožnju, plus 21, 22. Vedro, dobra preglednost, sjajno. Zaboravi da kažem, sad se seti. Viš, kad sam ulazio u Albaniju iz Crne Gore, nisu mi tražili zeleni karton. Prolazim pored neke reke koja je presušila. Idemo kroz ove planine, što mi se sviđa, deluje obećavajuće. Ništa, cepam ovim putem, javljam se opet nešto kasnije kad bude nešto zanimljivo. Evo, nisam vozio 15-20 minuta lepim i zanimljivim putem, opet sam izašao na autoput. I ovo je sad izgleda autoput skroz do granice sa Kosovom. Evo, piše mi 85 km do autostrade Ibrahim Rugova. Ništa, opet smaranje po autoputu, ali šta ćeš? Ajde, javljam se kad budem bio blizu granice. Nije toliko dosadan ovaj autoput, pogledaj. Prvo, nije skroz ravan, ima krivinica, pogledaj. A ima i šta da se vidi. Ja volim ovako kad vozim pored planina, pogledaj, s jedne i s druge strane planina. Kao da idem kroz neki kanjon. Okej, nije tako dosadno, pogledaj ove stene, evo. I evo me na pauzi, još sam u Albaniji
par kilometara ispred granice sa Kosovom. Razvalio me ovaj put, dupe me zabolelo, počela kolena da me bole. Pa sam u prolazu na autoputu naišao na ovaj bar kafe DNK. Jebem li ga šta to znači. Naručio kafu. Moram ovdje malo da odmorim 10-15 minuta. Nije težak put, mislim, nije težak za vožnju, nego mene smara taj autoput. Ja to nešto ne volim da vozim autoput. Mada je bilo zanimljivo, sve vreme sam vozio kroz neke planine. Evo ga bajk tu, stigla je kafica i evo pijemo kafu. Pravim kraću pauzu pa nastavljamo. I evo, posle kraće pauze popio sam Coca-Colu i kafu. 3 evrića, pa za te pare bi me i kući mrzelo da kuvam kafu. Nastavljam dalje, tu sam na 3-4 km od granice. Prvi put idem na ovaj prelaz, pa je da vidimo kako je iskustvo da se ovdje pređe granica, da se ovdje uđe u Kosovo. Prošle godine sam pokušao da uđem u Kosovo iz Makedonije, ali me nisu pustili. Nisu me pustili pošto sam izvadio pasoš i dao na granici. Kažu ne priznaju pasoš, može sa ličnom kartom srpskom. Ja sam imao ličnu kartu, ali moja žena, pošto sam bio sa suprugom, ona nije ponela ličnu kartu, pa nas nisu pustili da uđemo. Sad imam i ličnu kartu i pasoš, tako da trebalo bi da uđem. Eno, izgleda se vidi granica. Sada vidimo da li ima gužve, da li je jedna granica, da li ima posebno albanska, posebno kosovska, ne znam. To je to. Cepam dalje, a? Jesam ušao? Ne znam je li to. Izgleda da jeste. Čekaj da obučem rukavicu samo. I da spakujem ova dokumenta. Ništa, pičimo dalje. Autoputom, eto vidjeli ste sad granica. Bez ikakvih problema. Lična karta, saobraćajna. Samo je upisala i prošao sam odmah. I evo me, prolazim pored Prizrena, ovdje se isključujem, idemo prema Dečanima pa ćemo onda prema Peći. Ako stignem malo da obiđem manastir Dečane, Visoke Dečane, hoće li konačno biti malo zanimljivog puta. Kružni tok, kaže, šta kaže navigacija, idi desno, ajde. Prema Đakovici. Cepa i 28 km pravo. Kaže pravo do sledećeg kružnog toka. Šta je bre ovdje gužva neka? Au, kolika gužva, pa šta da radim sad ljudi? Da li smijem ja ovo da obilazim, da li da se guram ili ne guram, nemam pojma ni sam. Šta radim, vidim, guram se, obilazim pa šta bude? Da li će se slanjaju u meni? Šta je ovdje, neka pijaca? Pa zato gužva, šta sad da nije subota, pijačni dan? Ništa, cepamo ovuda, javljam kad budem bio negdje eto oko Đakovice. Ajde. I evo me, prolazim kroz Đakovicu, bila je gužva kroz grad, sad sam se nekako izvukao, mislim da je na ovu stranu izlaz iz grada. Evo neki tržni centri, shopping mallovi, nemam pojma, grad kao i svaki drugi grad. A one planine u daljini što se vidi, što imaju na vrhovima sneg, pa to bi trebalo da su prokletije, da je to taj planinski venac. A ono SH20 što mi volimo bajkeri da vozimo, to izgleda s druge strane prokletije. Ništa, pičemo dalje, još 20 km do Dečana. I evo me, tu sam ispred mesta Dečani. Ne znam, na ovom putu sam prolazio nekoliko sela.
Ovo izgleda ovde sve albanski deo. Ima dosta ovih auto otpada, znači neverovatno. Znači ovde delove za kola, znači da nađeš gde hoćeš. Evo su, to su te planine prokletije. Tu je negde gore i onaj granični prelaz Košare, što je 99. bilo sranje, što su naši ljudi mnogi izginuli. Ono, kad su Albanci uz pomoć NATO avijacije htjeli da uđu ovde na Kosovo, pa što nisu uspeli u ratu, evo uspeli su sad u miru. I kroz ova sela što sam prolazio, svako selo ima neki memorijalni spomenik i svuda piše UČK, jebem li ga. Ovo mesto se zove Dečani, a tu je negde i manastir Visoki Dečani, prilike još 3 km odavde. Ićemo malo da ga obiđemo, nemam puno vremena, ali kad sam već tu u prolazu, zašto da ne svratim? Vidiš, svuda ima ovih albanskih zastava. Znači ovde su 3 puta više istaknutije albanske zastave nego u Albaniju. Kaže da je manastir vamo na ovu stranu, 2 km, ajde vidimo. Manastiri jeste. Pošto je ovde ne većinsko, nego 100% albansko stanovništvo sve okolo, mislim da manastir čuvaju vojnici KFOR-a. Sad ćemo da vidimo da li će me pustiti uopšte da uđem. Da, evo viš, rampa, barikade. Evo vidi ovo, ulaz u manastir. KFOR ga čuva, manastir Dečani. Koji jezikovi pričaju. Can I go see? Srpski, yes. Go! BMW! BMW! Evo me vređaš kakav Honda, BMW! Ajde, čao! Ovo su izgleda Bugari, KFOR-ovci. Marka tako je. Toliko je ovde bezbedno i sigurno da mora vojska da čuva manastir, evo ga, manastir Visoki Dečani. Sad ćemo tu negde da se parkiramo, pa malo da prošetamo. Park here! A, kaže gore. Evo i KFOR-ovci mi nisu dali da unesem kameru, onu veliku na štapu, pa sam uneo ovu malu u džepu. Na brzaka ću malo da vam snimim kako izgleda, lepo je, mirno. Još ljudi dolaze tu da leže, da odmaraju, da se mole. Ali džaba sve to što je lepo i mirno, kad mora vojska da ga čuva. Ništa, kupili smo sveće, malo ćemo da zapalimo. Jednu za zdravlje, jednu za mrtve i nastavljamo dalje. I eto, završio sam posjetu manastiru. Ovaj KFOR su Bugari, tako da se razumemo, pričamo na našem. Pa dobro, okej, nisam jedini, znači svima traže identifikacioni dokument. Dobiješ ono kao za posetioca i onda možda uđeš da prošetaš. Idemo u Peć, pa da vidimo da li možda posjetimo i Pećku patrijaršiju. Sutra je Uskrs, pa da vidimo, možda ćemo tamo da provedemo Uskrs. Tužno je ovo, da ovako srpska svetinja, srpski manastir moraju da čuvaju ozbiljne vojne snage, bez veze. Ćuti, dobro je dok još možemo i da dođemo da posjetimo ih. Okej? Goodbye! Vidi ovo, barikade. Kao stavili travicu, ovo sve veštačka travica, čisto da ga malo ulepšaju. Eto, tako izgledaju Visoki Dečani. Idemo sad u hotel da se smestimo, pa ćemo da prošetamo, da vidimo ne znam gde, koliko je daleko od hotela Pećka patrijaršija. Možda i nije mnogo daleko. Ajde, javljam se kad stignem u hotel. Evo me, ušao sam u grad Peć, kaže 2 km do hotela. Više ovde se zida, brate, nove zgrade, pogledaj. Idem pravo u hotel da se smestim. I ovde je sve većinsko albansko stanovništvo. Sad ćete vidimo u hotelu kako će se sporazumevati. Mada ovi stariji, ovi svi znaju bre naš jezik da govore. Naš, mislim, srpski, hrvatski, makedonski, crnogorski, kako hoćeš. Ne znam ni kako se zove sad taj jezik. Jugoslovenski. Ovde mi kaže levo.
Vidiš, tamo deluje nešto kao centar, a? Još 900 metara. Evo ga još jedan GS, isti ko moj. Ovaj hotel sam gledao na internetu, svidelo mi se. Kao neka stara kula je bila koja je pa renovirana, pretvorena u hotel. I kao ima parking pozadi iza hotela, to mi je bilo bitno. Zato sam taj izabrao. Za 50 metara levo, ulica William Walker. I kao tu je negdje. Eno ga, onaj hotel. Evo, piše hotel. Samo da vidim gde ja tu da uđem, gde se ulazi. Hotel Kula. Ma ja da uđem, a? Dok je otvoreno. Bolje da uđem u rikverc, jer posle neću moći da izađem. A i kad uđem u rikverc neće svako moći baš da mi vidi tablice. Ne znam li ova kapija se otvara. Ništa, stigao sam. Hello, is it okay here? Well, actually, no. Or to move? Could you park like this? Like this? Yeah. Like this? To leave place for the cars. Okay. If you don't mind. Nice bike, by the way. Okay, like this? Awesome. Ništa, čim sam došao, evo, počeo me parkira. Ajde, javljam se kad se smestim. Evo me, 6. dan puta na motoru. Ovdje iza mene sam prenoćio hotel Kula. Super hotel, ekstra. Pokazat ću vam posle sobu. Sad sam završio sa doručkom. Evo, dok gledate kadrove motora, moram da vam ispričam šta mi se desilo za doručku. Dok sam u tišini uživao u jutarnjoj kafi i doručku, prišao mi je čovek. Bio je otprilike mojih godina, nasmejan i predstavio se kao vlasnik hotela, Albanac. Sa osmehom na licu pružio mi je ruku i rekao kako mu je iskreno drago što sam došao. Poželeo mi je prijatan boravak, srećan praznik jer tog dana je bio Uskrs i srećan put, gde god me putevi dalje odveli. I možda na prvi pogled ovo deluje kao neka mala stvar, ali za mene u tom trenutku to je bilo mnogo više. Jer ja sam srpske nacionalnosti, a on albanske. I nosimo u sebi priče i terete koje nismo birali. Jer svet u kojem su se naši narodi prečesto gledali jedni na druge kroz predrasude, u tom jednom iskrenom trenutku nestao je između nas. Ovaj susret mi je pokazao da poštovanje i dobrota ne poznaju granice koje mi ponekad sami crtamo. I zbog toga ću se ovog jutra u Peći sećati zauvek, sa zahvalnošću, sa setom i sa verom da možda svet može biti bolje mesto nego što ponekad mislim. Evo ga, moj motor tu je parkiran i ovdje sam naišao na još jedan par bajkera iz Beograda. To je naš drugar Milan, Bucka. Milane, dobar ti motor, a? Dobar. Daj krug. Autoprevoz da samo patku. To, dam ti patku, kako on kaže. Samo mogu da patku. To. Super nam je ovdje bilo u hotelu, ništa, pakujemo motore, idemo malo do Pećke Patrijaršije, pa se javljamo posle. I evo me, krenuo sam do Pećke Patrijaršije, tu sam sa kolegom bajkerom Milanom, poznatiji kao autoprevoznik iz Beograda. Sasvim slučajno smo se sreli ovdje u istom hotelu. Ja sam iz Albanije dolazio u Peć, izabrao ovaj hotel da prenoćim, a on je ovdje već stalno, 3., 4. put dolazi u isti hotel. Tako da ćemo sad zajedno do Pećke Patrijaršije. Čovek je kupio Glanc nov motor, ovo mu je, kaže, prva duža vožnja malo. Taman da ga proba. K1600. I evo nas, već stižemo. Ovdje verovatno mora se parkiramo. Lična karta, traže nam ličnu kartu ovdje na ulazu. Eto, uzeli sam vam podatke iz lične karte i sada ulazimo u Pećku Patrijaršiju. Dozvoljen je ulaz vozilima. Evo, dosta srpskih tablica iz Beograda ljudi došli. A da, ne znam da li sam rekao, inače danas je Uskrs, Hristos Vaskrs. I kažu da je danas Patrijarh Irinej bio ovdje baš držao službu. Parking je pun, sad se služba možda već i završila, ali dobro. Doći ćemo malo da obiđemo. Ne daju nam gore da idemo, moramo dole na parking. Ništa, parkirat ćemo se ovdje negdje. Malo će se vozimo off-road.
Ajde, da vidim. Evo ovaj puk. Čekaj, evo ga, Hristos Vaskrese. O, Ja sam puko. I ti, a? Evo ti. ajde, jedna mi preživjela. Možeš samo sa Dekijem tamo. Ajde. Ovo pozadi mi tvrdo, ajde. A ne, pa tvoje jače. Daj zastavu. A ne. Ajde. Sa ovom zastavom mora se slikamo. A ne. Može. Ajde. Deki, Hristos Vaskrese. Majstina vas kresi. Mislim da si puko. Ko sam razbio se bez krosa. Daj, nije iskuvano dobro. Da, opa. Daj, Buco, dođi vamo. Hristos Vaskrese. Vaistinu, vaistinu vas kresa, polako. Prije neko tvrđe već obuka. I evo, završavamo posjetu Pećkoj patrijaršiji. Ja sam planirao da idem kući, ali izgleda ću produžiti još jedan dan malo sa Milanom da se vozim. Sad ćemo da odlučimo da vidimo gde ćemo. Pa ću sutra krenuti kući. Parking se je ispraznio, ostali su samo naši motori. K1600 GTL i BMW R1200 GS. Idemo danas, znači još malo da se vozimo, javljam se gde ćemo. I evo nas, napuštamo grad Peć, bez nekog posebnog plana. Krenuli smo, Milan hoće da idemo prema Žabljaku, rekao ajde, mogu da produžimo još jedan dan puta. Nije loše malo za promjenu imati i društvo u vožnji. Ovdje je gužva, dok napustimo grad. Ovdje je bio udes, zato je gužva. I to baš motor, dobro, skuter neki. Ma teraj, bre, ajde. Može pravo? Možemo pravo. To je sa dostavom picu što je imao. Prosula se pizza po ulici. Evo, pustili su nas da produžimo. Ništa, ajde javljamo se kad napustimo Peć, kad izađemo iz ove gužve. Javljamo se negdje na putu. Znači idemo prema Žabljaku. I evo nas, napustili smo Peć, idemo preko ovih planina. Idemo prema Beranama i Rožajima. Ući ćemo u Crnu Goru. Iz Kosova ulazimo u Crnu Goru. Pogledajte prizor, na vrhovima je sneg. Opa, evo ga granični prelaz. Prvi put sam ja na ovom graničnom prelazu između Kosova i Crne Gore. Ništa, ajde javljamo se kad pređemo granicu. I evo nas, ušli smo u Crnu Goru, bez problema, par minuta zadržavanja. Nastavljamo dalje, idemo prema Rožajima pa Beranima. Ovdje po ovim planinama se dosta snega zadržalo. Ima dosta rizle, šljunka, mora se pazi, možda bude klizavo. 17 stepeni, okej. I evo nas, prošli smo Rožaje i Berane, idemo prema Žabljaku i ovdje opet Crnogorci rade put. Svaki čas naiđemo na ovako put bez asfalta. Dosta dugo je ovako bez asfalta. Ne znam gdje se ovo završava. Sve se nadam, evo sad će asfalt, ali ništa od toga. Kafana Ravni Krš. Sad znam što se zove Ravni Krš. Evo, završili smo sa off-roadom, boga mi smo 20 km, znači punih 20 km smo se vozili po putu bez asfalta, po onom šljunku. Napunili smo se prašine, gledaj, skroz sam pobeleo, sam od prašine. Strašno. Evo, skrenuli smo prema Pljevljima. Ovdje je konačno malo dobar put, asfalt, a i zanimljiv. Do sad sam se bio smorio. I navozali smo se danas lepo ceo dan. Evo već je 5 sati popodne, malo sam se i umorio. Znači iz Peći smo ušli u Crnu Goru. Tu jedno vreme je bio loš deo puta, uopšte mi nije prijalo. Posle prema Pljevljima i evo nas sada na Žabljaku. I rešili smo ovdje negdje na Žabljaku da prenoćemo, jer već je 5 sati, uskoro će možda i mrak, pada i temperatura.
Tako da, dosta za danas. Ništa, javljamo se, idemo znači na Žabljak nešto da klopamo, nismo jeli ništa ceo dan, pa se javljamo kad se smestimo. Si umorio? Malo. A, jeste, bilo malo. Dobar put. Dobar, da. Malo smo se isprđali. Ovo je jakša kakav. Je li ima ovdje u centru onaj samoslužnih perionica? Nema ovdje. Ništa prije pjeva, ja ne znam da u kom pravcu idete. Pa ne znam, mislio sam da ovdje ima, negdje nema. Ovdje nema, na Žabljak se god. Da. Isto sad ćemo da klopamo, pa idemo tražimo smešti. Evo nas, MB hotel na Žabljaku, ovdje noćimo, pa ćemo sutra nastaviti dalje. Evo me, posljednji dan puta na motoru, danas krećemo kući. Evo ga, Milan radi higijenu motora. Jesi sad autoprevoznik ili motoprevoznik, šta si? Ja sam uvijek Autoprevoznik, da. Milan je svoj motor uglanco, picnuo ga, ko da ga nije ni vozio po prašini. Gledaj moj kakav. Sad ćeš i tvoja sad. Sad ću i ja, moj lagano. A ljudi, vam se sviđa ovaj bajk, vi kakav je? Muziku kad pusti, ja iza njega na 30 metara čujem muziku koliko trešti. To je strava. Ništa, radimo higijenu motora, imamo doručak ovdje u hotelu, doručkujemo i danas lagano krećemo ka Beogradu, pa će da vidimo dok će da stignemo. Evo dok pijemo kafu, sad zagledamo motor. Sad će Milanče da nam objasni malo, da nam napravi recenziju o svog motora. Ljudi, vidite ovo, ima amortizer u gepeku, znači neverovatno je. Pogledaj, polako se diže. Kao hauba na auto. Ajde, gledaj. Klik. Prc. Opa. I ovdje ima svetlo, noću svetlo. To je jedino što mu valja. Jedino što mu valja, a? Motor koji ima klimu, jeste vidjeli nekad to? Gledaj ovo. Kad je vrućina, otvoriš ovo krilce i hladan vazduh ti ulazi pravo na vozača i suvozača i hladite. Pa to nema nigdje. Gle, otvoriš krilca i hladite. Dobro, ovih dana nam to nije trebalo, ali doći će vreme kad će trebati. Viki, šta ga brate hvališ? Kaži mu šta nedostatke. To je moja mana. Ništa mu ne svetli noću. Voziš noću 150, mora se zustaviš da upališ, ako je hladno grejače ručica, mora staneš da upališ, da vidiš ovdje. Nema pozadinsko osvetljenje toga, da. Nema ništa, bre, a motor od 30.000 evra nema ništa. Da. A kad pališ grejače mora da uđeš u meni i onda kroz to da vrtiš da pališ. Viš, ja imam posebno dugme, ovdje kliknem za grejače, a ti moraš tu da čačkaš to. Znaš ko ima posebno dugme? Ko? Ducati. Stisneš 1, 2, 3. A šta mu je ovo R? To mu je reli. Reli? To mu je reli, znači maksimalno voziš, ako fali još jednih 10-15 konjskih snaga, stisneš R, da, to mu je reli. 220 stisneš R. Ide 260. Bravo, jest. Ima i ovo, gledaj. Preklapa retrovizore. A znaš šta nema? Šta nema? Nema onaj radar kako se... A, mrtav ugao. Nema mrtav ugao. A znaš ko ima mrtav ugao? Ducati. Ducati ima mrtav ugao. Pa sad ispade Ducati bolji, a? Ne bolji, mnogo bolji. Deki, znaš šta ovaj nema? Šta nema? Adaptivni auto, ovaj... Tempomat, da. A znaš ko ima to? Nima da Ducati ima. Ducati to ima. Au. Motor 30.000 evra. Putni, kažu, nema adaptivni radar. A zato su farovi boli glava i dnevna svetla, znači... To mu valja. Znači, valja mu far, valja mu ovaj retrovizor i valja mu kofer. Kofer zadnji. To je vrh. Tu nemam nekog zagar. Sve ostalo, motor uopšte nije za moje stane. Pa nije možda za ove puteve, ove puteve koje smo mi prošli, možda nije za te puteve, krivine, oštre, uzbrdo, nizbrdo. Kako ti rekao ovaj majstor? Da odeš do Atine na kafu i da se vratiš i da ne osjetiš put. Radio sam prvi servis na 1000 km. Morao sam da menjam filzastere, da stavljam nove. Već ih izgubio. Jer sam ih pocepao na pola. Evo sad smo stavili nove. Ne znam šta. Ima i ovo, znaš, svi ovo. Možda podigneš, onda spušiš. Imaš šaf, jedan torek s druge strane, digneš, spuštiš. I to mu je dobro. To recimo nema Ducati. Pa da. Baš mi je krivo. Više od težine gume, jako je nov motor, šta je prešao 3000 km, već se poznaje guma po sredini malo da... Ovo bre, 6-7 hiljada i mora menjaš, a? Ne znam, aj sad ćemo da vidimo. Sad će da pratiš, da. Sad ćemo da pratimo da vidimo. Težak je motor, kad odšrafi gas, to povuče kao ludo. Ja ne znam ove godine ko će šta da radi, ja ću samo da menjam gume i tu zastere. Mala baš. I dva auta ispred nas, nabode ga na kočicu, na duplu punu, pravi polupuš.
Ovaj iza njega se uplaši, podigne na kočicu, mi jedno sa 150, ja vidim udaram auto pozadi, gotovo, ginemo, ne udaram. I meni našlo kao, ma daj da ga ja oborim, da padnemo, pa se suljemo po Bigbarskoj, pa će da preživimo, koga pa jebe, ti se slojimo Znate, ja oborim skroz motor dobro, udarim ručicom u njegovu, onu kako se zove, u njegovu štop svetlo. U auto taj? U auto. Kreš barom, udarim u njegov branik. Mi razvalimo njegov auto. Mi dole samo padnemo, zaglavi nam ručice, nam zaglavi na punom gasu. Kako smo udarili, to tako bilo. Brate, skroz dole padnemo, dignemo kao Feniks onako, znaš, popnemo se i raspalimo ga. Zaglavila ručica, mislim, neiskusni bili tad jebe. Zaglavila ručicu, mislim, ja samo stisnem kvačilo, pa da se denem od koga, pa jebe. Onako drži, on dalje ovako 200. Posle jedno 500 metra ja... Ma ječi, dere se, razumeš, ono XR. I ja onda, posle, znaš, 200, 300, 500 metra shvatim, bre, stisni kvačilo. Da, odvoj ga, da. Vratimo se mi nazad, nama samo kofer, crash bar, ništa, i ručicu. Kofer u njih. I kofer, kako smo, ja sam i koferom udario. Zovem ja drugara, rekao, donesiti meni pop nišnek i one limove i klešće. Sastavimo mi tu onaj kofer, očistimo one okno za glavilu u gasu, ali nismo pali. Znači, skroz dobro. Znači, kako se, kao da te neko uzao ovako i da te digu na točku i aj sad dalje. Dobro si uspio da ga ispravi. Ma tebe, ja ti nisam znao šta radim, to sve samo nešto radio. Da sam ja pustio gas, kočio, nešto radio, prosto bi se 100%. Nego zaglavio gas, razvaljen ga, štopaljka, branik, krilo zadnje, mira, nisam bravo. A on dečko javan prodaje šta, lešnike? Lešnike. Pa poneo lešnike da prodaje, nije ni stigo. I evo nas vozimo u paru sa Milanom, krećemo za Beograd. Bilo je prijatno ovde na Žabljaku, sva sreća danas je lepo vreme, toplo. Nećemo ići sada preko Durmitora, meni je dosta već 7. dan puta, tako da se lagano vraćamo ka Beogradu. Idemo na Pljevlja, Đurđevića, Tara, granični prelaz Jabuka, preko Zlatibora i ka Beogradu. To je današnji plan vožnje. Ništa, javljamo se opet kasnije negde sa puta. Evo, prošli smo Pljevlja, idemo gore uzbrdo na granični prelaz Jabuka. I evo nas, već stižemo na granicu. Velika je gužva, mi ćemo probati ovo da obiđemo. Ne znam da li ćemo imati problema, ali ajde vidjet ćemo. I eto nas, ušli smo u Srbiju, par minuta zadržavanja, bez problema. Vreme i dalje prijatno za vožnju, plus 20. Nastavljamo dalje prema Prijepolju, Nova Varoš, Kokin Brod, Zlatibor. Verovatno ćemo neku pauzu praviti i na Zlatiboru. To je to, javljam se kasnije opet. Na pauzi u Prijepolju, odradili smo higijenu motora i autoprevoznik je oprao svoj, vidi sad kakav je, kao nov, a? E pa nije kao nov, jeste nov. Se navikavaš na motor? Polako. Polako, ali sigurno? Da. Nastavljamo dalje, sljedeća pauza na Zlatiboru. Idemo da jašemo konje. Za sad jašemo 130, 160, a idemo da jašemo na jedno konje. I eto nas posle pauze u Prijepolju, malo smo oprali motore, sipali gorivo, nastavljamo dalje vožnju, idemo do Zlatibora. Tu ćemo napraviti verovatno dužu pauzu, nešto i da klopamo. Toplo je, baš je toplo i prijatno za vožnju. Otvorio sam sve luftere i prija mi ovo malo što ulazi vazduh. Evo nas, završili smo pauzu na Zlatiboru, ovdje se rastajem sa Milanom, on ide dalje prema Nišu, a ja idem prema kući. Jedna sličica za story. To. Ajde Milane, čao, srećan put, sve najbolje, drago vidimo se. Smo upoznali. Da, pa ćemo vidimo se. da imamo kontakt, pa se družimo, čujemo, neka vođa da debacimo.
To se može desiti već sutra. To se nikad ne zna. Da. Ajde, sve najbolje, vidimo. I eto, rastao sam se sa Milanom, zvanim autoprevoznik. Proveli smo super 2 dana u zajedničkoj vožnji, sve je bilo ekstra. On je nastavio dalje, nešto mora da ide prema Nišu, ja ne mogu, meni je dosta više vožnje. Idem lagano ka kući, od Zlatibora imam još jedno 225 km i plan mi je da večera stignem kući. I lagano završavam ovu svoju 7-dnevnu vožnju. Evo sad gledam trip, tačno 1790, znači 1800 km do Beograda imam još 200-220, tačno će bude 2000 km krug. Taman, to je to, idem ka kući, ajde javit ću se još jednom pred kraj da sumiramo utiske i da odjavim video. Ćao! Znači od Užica, kad sam se spustio dole sa Zlatibora, od Užica je gužva neka nenormalna, pogledajte, sve branik do branika auto stoji. Nije da stoji, nego polako idu. Ovo nije normalno, ja ne znam šta je, da li se nešto desilo ili mnogo ljudi završava praznik Uskrs pa se vraćaju svi za Beograd, stvarno ne znam šta je. Ništa, cepam ovuda do Čačka pa ću tu da izađem na autoput i cepam autoputem do Beograda. I evo me, vozim se autoputem, još otprilike nešto manje od sat vremena idem do kući. I svih ovih 6-7 dana koristio sam navigaciju na putu CarPuRide, znači ko ima BMW-a za svaku preporuku, rekli smo podržava ovaj Wonderwheel, razne informacije daje, evo i pritisak u gumama i temperatura motora i stepen prenosa i brzina kojom se krećemo, ovo je dnevni mod, imamo i noćni mod koji je isto tako lep, zanimljiv, znači ovaj navigacioni uređaj za BMW vozače za svaku preporuku. Stavit ću vam u opisu videa link gde možete da poručite ovo. Stavit ću vam neke kodove za popust od čak 30 i 32% popusta. Sjajna stvar za ovu navigaciju, evo meni telefon stoji ovdje u ovoj torbici. Ja kad krenem u telefonu, ukucam adresu, zadam i kažem kreni, telefon zaključam i više u toku dana ga ne diram. Svako stajanje, svaka pauza, čim ugasi motor, navigacioni uređaj se ugasi. Posle završene pauze, čim upali motor, pali se navigacija i ona se automatski povezuje sa telefonom i ostaje zapamćena prethodna zadata adresa. Tako da ne moram svaki čas da unosim ponovo adresu. Baš mi se sviđala ova navigacija na ovom putu i dosta mi znači. 100% ću ovu navigaciju koristiti i dalje na nekim svojim sledećim putevima. Iskoristite priliku, iskoristite kodove, ako vam treba navigacioni uređaj, ako putujete, ovo je prava stvar ko vozi BMW-a. I eto ljudi, stigli smo do kraja još jedne moto avanture, ovoga puta solo put kroz Balkan. Prošao sam i brda i doline, nekoliko granica i kišu i sunce i sneg. Ponekad sam bio i gladan i malo umoran, ali bitno je da sam uvijek bio sa osmehom ispod kacige. A vi ako ste izdržali do kraja ovog videa, svaka vam čast. Znači da ste pravi ljubitelji moto avantura. Ako vam se video dopao, bacite neki like, napišite dole neki komentar i što je najvažnije, zapratite kanal. Ovde se redovno vozi, putuje, rade se razne recenzije i iskreno se priča, bez filtera i bez glume. Sve sam ovo pričao ovako iz glave što mi je prvo padne na pamet, pa ako je bilo i nekih grešaka, ne zamirite. A ako je i tebi motor više od prevoznog sredstva, ako voliš vetar u kacigi, zvuk motora ispod tebe, ovaj kanal je pravo mesto. Hvala vam što ste se vozili sa mnom i što ste bili deo ove avanture. Vidimo se uskoro na nekoj novoj destinaciji. A do tada želim vam puno minih kilometara, sve najbolje, pa se gledamo. Ćao!